Aj malo da odmorimo od korone, da popričamo malo o tom gastroturizmu. Dakle, Homa negde svakako je važna destinacija tog gastroturizma u Beogradu. Često se nekad tu to precenjuje, generalno cijela ta aspekt gastroturizma, ali sa druge strane, Beograd stvarno nekako postaje važna destinacija u tim regionalnim evropskim okvirima. Ajde malo nam približi, ipak si dosta, dosta dugo u tome, ovako za širu javnost. Šta je to ono što je realno, realno značajno? Pa, sa nivom mog poslovanja i Home Fine Dining, to je užasno važno. Znači, kod nas je generalno bar neki 50% pre korone posetilaca bilo iz inostranstva. Jer oni prepoznaju taj neki koncept, oni vole da probaju te neke stvari koje su, naravno, svako će verovatno prvo svog prijatelja odvesti u kafanu, u skadarliju, kažem prijatelja stranca, i ja ne bežim od toga i ja mislim da to treba da bude deo naše ponude prema ljudima koji dolaze iz inostranstva, ali mi ne mislim da to treba da bude jedino. I srećom, neki ljudi su to prepoznali, mi smo kroz taj desetogodišnji rad uspeli nekako da se o nama čuje i van granica ove zemlje. Ja sad neću pričati o imenima, ali ja sam dao stvarno intervju za neke nestvarne časopise, meni potpuno neverovatno su me ti ljudi, ne znam, iz New York Timesa, Forbesa i zvali da me pitaju o nekim stvarima. Dakle, neki glas je čuo, mi smo uvijek imali jaku bazu u tim skandinavskim zemljama, jer oni nekako vole to Švedska, Norveška, Danska, Island, to su stvarno zemlje koje su nam uvijek nekako bile priklonjene i ti ljudi koji dolaze iz tih područja. A zašto je to tako? Mislim, ja mislim da ti vezi? Ljudi prosto samo... Znate kako, to moderno kulinarstvo prosto je tamo razvijeno i ljudi vole taj koncept i ono što je jako bitno, to je sad jedan paradoks u kome mi živimo, ako kažemo da za prosečnog srpskog potrošača Home Fine Dining nije baš jeftin restoran, on je za nekog klinca šveđanina smešno jeftin. Dakle, to je stvarno paradoks u kome mi radimo i živimo sa Home Fine Dining, s Home Bistrom je malo drugačije, ali prosto prilagodljiviji domaćem tržištu, ali vama to... Hiljadu puta sam čuo da, ne znam, neki klinac iz Štokholma kaže, ok, jeo sam test meni u 8 gangova, uparivali smo te mi vino, znači jeo sam i pio 3 sata za cenu bifteka jednog i čaše vina u restoranu tamo i kao ja ovo sebi tamo ne mogu baš da priuštim sebi i devojci, ali kao, evo, došli smo ovde pa kao možemo, dok je kod nas to stvarno luksuz i dalje. Tako da je to jako čudno kad malo posmatrate zapravo... tržište na kojem mi trenutno radimo i što, nažalost, bojim se neće tako brzo promeniti. Po čemu je Beograd poseban? Po čemu je autentično, ako kad pogledaš malo šire ceo grad? Ja mislim da smo stvarno mi za početak nekako kao ljudi gostoljubivi, stvarno. Ja sad ne volim te priče o nama kao nekom nebeskom narodu i sad smo mi nešto posebni, najdivniji, ali mislim da na tom nivou imamo tu neku crtu gde volimo da ugostimo ljude. To je, mislim, osnovna neka naša vrlina. Nažalost, ne mislim da postoji neka širina u ponudi. Mislim da su vrlo slične ponude u restoranima i generalno lokalima, ali na kraju krajeva, i ono što sam malo pre rekao, to stvarno nije skupo za nekog stranca koji dolazi, ne bogatog stranca, nego nekog čoveka koji dolazi iz neke srednje klase. Tako da mislim da te dve neke stvari zapravo daju tu dobitnu kombinaciju da mi, ukoliko malo budemo radili na tome da se otvorimo prema svetu i da nekako kao, ne znam, država i ne malo sistematičnije priđemo tom problemu, da stvarno imamo šta da ponudimo. Ja stvarno mislim da Beograd ima taj neki duh kad god neko dođe, ja sad ne znam da, a verujte mi, pričam sa desetinama stranaca dnevno u restoranu, da neko kaže, znate što, užasno je dosadno ovde, ne znam šta ću da radim. Mislim, ja još nisam čuo to ko je to rekao, nekom se svidi manje, nekom više, neko je očekivao ovo, neko je očekivao ono. Ali mislim da u ovom gradu stvarno, kako dođete na par dana, a znam, jer pratim ta neka istraživanja, zapravo Beograd jeste neki tu protočni grad, niko ne dođe u Beograd na dve nedelje da uživa, nego dođe na par dana, mislim da za tih par dana stvarno možemo da ponudimo dovoljno različitih stvari da ljudima bude zabavno. Yes. I sad Homa jeste zapravo, Homa i živi i radi, Home Fine Dining žive i radi u tom gepu, dakle gde ljudi sad, ne znam, to odvede stranca tri noći u tri različite kafane, na živu muziku, na ćevape, na pljeskovicu i ono u jednom momentu kaže, čekaj bre, kao, je li ima nešto drugo, i onda smo mi tu koji pokažu da eto, ne, u nekoj mikrosredini dešavaju se neke druge stvari koje nisu samo te neke jake tradicionalne. Da. Naravno. E sad, kad govorimo o gastroturizmu, svakako ovih dana, ovih meseci, tema je Michelin, dolazak Michelin zvezdica u Srbiju, prvi put. Eto, po tim nekim saznanjima koje imamo polovinom decembra bi trebalo da se zvanično sazna ko je dobio te famozne zvezdice. Ti si upoznat sa tim konceptom. Bilo bi dobro sad malo onako detaljnije da nam ispričaš
Zašto je taj vodič toliko značan? Svakako spada u red najpoznatijih, najstarijih tih ovih gastronomskih vodiča i preporuka. Šta je tu posebno značajno što bi trebalo da znamo? Mislim, ono što je, stvari su jako proste. Nije jedan od, nego je najznačajniji. Znači, na nivou naše industrije u svetu, ukoliko dobijete tu zvezdicu, to je nešto što stvarno niko, ni na kom nivou ne može da nam dovede u pitanje. Sad, može uvek da se kaže ovako ili onako, ali ko to dobije, stvarno ima neku svoju ličnu kartu gde je apsolutno neupitno da on kao restoran radi neke dobre stvari. Ono što na nivou naše mikrosredine do Beograda je bitno, znate kako, bez nekog sad lažne skromnosti, ne znam čega, mi kad smo otvorili Homu pre 10 godina, to jeste bio prvi fine dining u Beogradu i mi smo je otvorili sa nekom tom idejom da donesemo taj neki novi duh Beogradu i da jednog dana dosanjamo tu zvezdu. Znači sve to što smo mi radili par godina pre otvaranja Home Filip i ja i od otvaranja na ovamo zapravo bi, ako se sad to sve skupi u jednu tačku, mogla da bude ta zvezda kao potvrda nečega da smo nešto smisleno radili. Mislim da je ovom gradu isto tako potrebno da dobije restoran ili nadam se restorane sa preporukom Mišelina i sa zvezdom Mišelina, neke zemlje u okruženju već imaju to, kao što su Hrvatska i Slovenija. Naravno, do sada je samo bilo pitanje što Mišelin nije dolazio na naše tržište, jer nije imao interes ovde, nismo deo Evropske unije, oni naravno moraju da imaju neke finansijske interese da bi uopšte došli na neko tržište. Kako i zašto su oni došli, ja ne znam, znam neke, načuo sam neke priče, ali o tome neću da govorim. Tako da mislim da je svima nama zapravo u ovom poslu to, pravili se mi da nam to znači ili ne znači. Znači svima, znam iskustva nekih kuvara koji su radili u Mišelin restoranima koji imaju dve, tri zvezdice, pa su mi pričali koje su drame tamo kada se načuje da će doći inspekcija ponovo, pošto vi kada dobijete zvezdicu na svaki godinu dana se ona revidira, pa možete dobijete još jednu, a možete i da izgubite zvezdicu, što je isto tako. Tako da, bez ovih ili onih priča stvarno je važno. I to na kraju krajeva jasno i direktno utiče i na samo poslovanje restorana. Ne postoji restoran koji dobije Mišelin zvezdicu da mu poslovanje nije krenulo na bolje, i to da se ne lažemo, mada verovali ili ne, meni to je poslednje na nekom sad, u nekoj ideji da ćemo, ne znam, zaraditi više ili manje, meni to zapravo jeste neka potvrda da poslednjih 15 godina života nisam proveo uludo i da sam kao... Naravno. Sve to vreme što sam provodio u restoranu. A dobro, to je samo što kažeš kao Oscar, ono, mislim, za filmsku industriju, ovo je za... Ja to kad objašnjam sad ljudima, pokušam da to kao poluslikovito objasnim, to je kao kada je naš prvi košarkaš odlazi u NBA, kao Vlade Divac. Sad, svi znaju ko je Vlade Divac i kao svi će reći za pet generacija ko je to, onaj, iako ga zaborave, onaj visoki čovjek s bradom, iako su možda posle njega igrali neki bolji i, ne znam, uspešniji, ipak je taj čovjek nekako probio taj neki put za sve ostale i važno je, stvarno je važno. Mislim, taj vodič, stvarno što smo rekli, najstarije, znači on postoji 1900. godine. 1800, ja mislim čak 1890 neke. Da počinju dati kao... I vrlo je zanimljivo to, vi, kad si mi rekao o čemu ćemo pričati, baš sam nešto pogledao, jer stvarno, to smo malo pripričali, ja nikad nisam ulazio u te neke detalje Mišelina, ja sam to imao kao neku fiksaciju jako davno i čak mi nije ni zanimalo to da li postoje neke podkategorije, a postoje te neke preporuke da ne dobijete zvezdicu, ja imam, jasno je, cilj je ta zvezdica i nadam se da će jednom doći, ali sam nešto baš čitao i zapravo, pošto to ima jasnu, direktnu vezu sa ovim Mišelin gumama, i kao zašto je uopšte napravljen taj gaj, zanimljiva je priča i meni je bila, sam pročitao, kada su oni to odlučili da rade u Francuskoj je bilo 3000 automobila samo, a ljudi su proizvodili gume za automobile i onda su oni sa željom da bi ljudi se više vozili i kao očigledno trošili te gume koje oni prodaju, oni su napravili to gajd o nekim restoranima da bi ljudi odlazili do tih restorana, kao malo putovali i kao pospešili prodaju guma. Mislim, vrlo je zanimljiva priča, da gotovo nevjerovatna, ali stvarno je tako. Tako da je to neka bila ideja od početka kako to krenulo, a na kraju se razvilo stvarno u stvarno najvažniju kategoriju. Kaži mi, te inspekcije, te recimo istražne inspekcije, su one anonimne, jel ti znaš da oni dolaze, ne znaš, oni su obučeni kao neki regularni tatovi? Da, mislim, mi ono što gotovo sigurno znamo sad zbog nekih drugih stvari je da su oni dva put bili kod nas i mi naravno nijednom nismo znali ko su, jer sad to su bile stvarno smešne ove scene, tamo negde u novembru, decembru prošle godine kad smo čuli da su 99% u gradu. U Homi, jel te, samo po sebi uvek imate 5-6 stolova stranaca i sad
kad smo bili u toj sad, naravno, kao i svi ugostitelji, drami, iščekivajući ko je od njih ta inspektor, ja stvarno mislim da je par ljudi tu, koji je bilo kod nas na večeri, izošlo sa nekim mišljenjem da mi dajemo najbolji servis na svetu i da smo mi najfiniji ljudi na svetu, jer smo se dešavalo da sad u nekoj našoj imaginaciji shvatimo on je. Sad imate tu 5 stolova raznih stranaca, ali mi, nek Filip i ja nekako shvatimo 100% su oni, i onda otprilike sad mi generalno mislim da smo prilično pristojni, onako posvećeni gostima, ali te za koje smo mi pomislili da su oni, ja mislim samo što nisam mamu pozvao kao da dođe, koju vidim jednom mesečno, da dođe i da ih ona pita kao je sve bilo u redu, ali možemo još nešto drugimo. Tako da u tim nekim periodima kad smo sumnjili da su tu, smo stvarno nekako posebno bili obazrivi i bilo jako smešno, stvarno, sad kad se setim tih nekih stvari, ne znam, ima ta zanimljiva priča, bio neki taj prelazni period, da kao može se sedi napolju, ali je realno za unutra. I sad bila je stvarno pun restoran unutra, došao je jedan čovjek, neki Azijad, i kao ja ću napolje. I prvo što je pitao konobaricu je vrlo bilo onako nešto kao da procenjuje, i to je to, mi smo bili uzmano, oni, tako. Mi smo stali ispred, nalatili se na šanku, Filip i ja, i kuvar iz kuhinje izlazio kao, i kao kako je on sad jeo taj neki test meni naš u 8 gangova, kako smo mi njemu izlazili, ja mislim smo mi njega sve vreme, pa sam ja prilazio, pa je Filip prilazio, pa je kao, mislim, potpuno smešno, mogli su da budu tamo negde drugde, i kao da ih niko ne vidi, jer smo mi, ali to su opet sad neke dečije bolesti i neke stvari, da. Ti sad prolaziš prvi put kroz neko iskustvo, a zapravo ti je stvarno stalo. Naravno. E, ta je razlika između zvezdice, to je se bavio ti, misliš, šta razlika između jedne, dve, tri? Da, mislim, postoje razlike su u nivoima, malo koji restoran generalno dobije dve zvezdice u startu, naravno, to se nekako godinama gradi. To pokazuje nivoe na kom je sam restoran, mislim, to je prosto. I ispod toga imamo te neke podkategorije, od koje su neka preporuka Michelina, znači da vi budete u Michelin gajdu, da ne dobijete zvezdicu, ali da zbog nekih stvari oni žele da vas preporuče, jer misle da ste restoran koji to zaslužuje, i iz toga naravno posle može da se izrodi i da dobijete zvezdicu. Koji ti je najbolje iskustvo iz nekog restorana sa Michelin zvezdicom u svetu gde si bio? Pa, znate šta, ja iskreno nisam jeo mnogo Michelin restorana, jeo sam u Aziji u nekom restoranu, zato što ja generalno imam problem sa svojim iskreno, ja sam vegetarijanac. Aha. I to je stvarno drama potpuno, ti će negde na test meni da vam pravi vegetarijanski, to je agonija, u Aziji sam jednom jeo, tako da nemam ta neka iskustva do kraja, nažalost, i nažalost sam razne stvari po restoranima propuštao zbog svoje te neke čudne empatije prema životinjama i ne želje da jedem iste, tako da, ali, znate šta, ja vam opet kažem, to kada se dođe do tog nivoa, teško da nešto može mnogo da bude loše unutar tog restorana. Da, tu je bitno, kažu uvek, naravno, ne samo hrana, ali tako, mislim, tu celo to iskustvo, tako, korisnički mislim, servis. Da, postoje neke te jasne reference šta je. Dakle, da. Bitna je namirnica kojom se bavite, bitno je, naravno, taj finalni proizvod, estetika, to je ključna stvar, mislim, da li je ukusno ili nije, naravno, bitna je estetika. Ono što oni dosta favorizuju, to jeste kuvar koji stoji iza toga i neka njegova priča koju on priča kroz to kuvanje, što mi u Homi imamo veliku sreću da je moj partner u oba restorana i drugar s kojim sve ovo radim već 15 godina, Filip, zapravo kuvar koji za sebe gradi tu svoju nekako paralelnu uz Homu, svoju kao kuvarsku priču, i oni to cene. I to je, ja mislim da je to u redu nekako, zato što to što taj kuvar nosi treba da bude da. Nešto što predstavlja restoran i što predstavlja celu zapravo tu ideju što Filip kod nas radi. Da. Zanimljiva je i ta revizija. Mislim, to zvezdica kad se dobije, to nije za života. To, ne, to je godinu dana. To je samo na godinu dana. I onda se tokom naredne godine, znači, dolaze kontrolori i revizori da provere. Nema da tu opuštanja, mislim, tu postoje razne neke priče da su ljudi kuvari neki koji nisu mogli da izdrže taj pritisak, izlazili iz posla, vraćali. To sam htio da te pitam, kad izgubiš zvezdicu, verujem da to, mislim, prilično marketinški gledano. Nije dobro, da, nije dobro. Blago rečeno, nije dobro, da. Jeste, da. Ima toga. Mislim, to vam je ono, zato vam kažem, to je neki krug iz koga je teško izaći, jer kao vi ga dobijete, tamo bi kao malo se opustite, a vrlo je jasno da oni u tom momentu mogu da vam dođu opet i da provere da li sve to u redu. Ali kao i u svakom drugom poslu, kad igrate na nekom vrhunskom nivou, pritisak je uvek tu i ne bi bilo ni logično da sad kao dobijete nešto tako važno i da može da vas više ne zanima. Da, tako da Oskar baš i nije najbolja analogija. Da, nije, da, nije, da. A znate da ima ona priča da oni glumci koji su dobili Oskara ne završe baš tako sjajno svi uvek na kraju, ne zabeleže neke velike karijere, tako da se nadam kad ovo dođe kod nas da će imati neki drugi pravac. Jasno.